Dnevni horoskop za 15. januar 2026. godine. Pa dobro, pola meseca, pa ne mogu da verujem. Da, evo, idemo ka fazi mladog meseca. Dobit ćete ovo, sad je već negde, ne znam ni sama koliko, sramota me da kažem, koliko kasno ležem. Ljubomorna sam jako. Nećete verovati na šta, kad mi neko kaže pola 11, evo spremam se za spavanje. Ja kao da mi ne znam šta uzima brilijante najskuplje. A ja tek se spremam da čitam, da radim, da pišem. Dobro, znači sad je tako duboko između ponoći i jutra, pa ćete dobiti sutra prepodne, verovatno. Međutim, o čemu se radi? Radi se o tome da sad ova faza meseca na mnoge deluje tako nekako čudno, vrlo čudno. Obratite pažnju, kad ću da završim da vam dam sve to što piše. Vidite, jer jedno 2-3 godine to vam obećavam. Ja to vama 2-3 godine obećam, ali ja mislim, što kažu, uz Božju pomoć, da ću ja to ispuniti. Da. Zato sam ja toliko oduševljena mojim romanom, jer to sam jedino znala da ću da završim. Da završim, a trajalo. Stvari, motivacija je najvažnija. O tome se radi. Najvažnija motivacija ne znam koliko godina i to, da, pa to kad sam dobila inspiraciju, evo, pre 12 godina, dobro, izbacila sam menju pre 4 godine, ali nastavila. Hoću da kažem, ono što nam duša traži i gde nas vuče duša, pa tamo treba ići u tom pravcu. Sad evo vuče me duša da ovo snimim, ali o čemu se radi? Sad ja malo dajem ovako primjer. Često razmišljam, nije sve jedno. Naprimjer, ja obično kažem, pošto sam ja rećao mesec u Strelcu, sad ću da pobesnim. Vruća voda. Mesec u vatrenom znaku, ali ne pobesnim uvek. Jer u stvari zavisi u kojoj fazi je taj mesec. On je sada vrlo misteriozan. I toliko se nešto zakuvava u svetu. Pa dobro, to znamo i bez meseca. Ali evo zašto? Pa zato što nije sve jedno, na primjer, da je sada u Jarcu, na primjer Jupiter, mada on u padu, ali ili samo Merkur, ili samo Sunce Merkur, onako neki fini razgovori, pa da Venera tamo negdje recimo već otišla u Ribe ili na primjer u Vodoliji, da se malo tako planete rastrčale, jel? Po zodijaku, to bi bila druga priča. A one se zgusnule ka Plutonu, idu i to je sad snaga ovog meseca u ovoj tamnoj fazi mnogo jača. Zato ja sad svašta mi, evo, dajem prosto svoj primjer, ja uvek to kažem, ja o mesecu sreću, sad ću pobesnim. Međutim, ne, ja tako imam neke inspiracije, neke, nemo kažem, vizije. Ali tako svašta mi pada na pamet. Znači, može mesec u toj najtamnijoj fazi bude veoma inspirativan, veoma kreativan, čak i veoma empatičan. Čak sam i empatična. U stvari, zaista kada je mesec u 12. kući u odnosu na sunce, on je nekako uvek meditativan, on je nekako uvek pa empatičan. Ali naravno zavisi gde vam je 12. kuća ili gde vam je sunce. Tako da, dobro, to je čita filozofija, to sa mesecom, to je fantazija. Dobro, što kažem, obećam, pa nadam se da ću nešto i da od toga što obećavam uradim, da vam malo olakšam ovo, da ne slušate ovako na preskok priče. Ali zaista
Tako, to ima vremena. Pa ima neko ko je zaluđen ovako ko ja i drugi astrolozi. Da vodite dnevnik, na primjer, prosto prema kretanju meseca. Na primjer, danas sam nervozna, danas sam ovo, danas sam ono. I zapišete, možete čak i vreme. I onda vidite u efemeridama, aha, mesec je bio tu, pa konsultujte nekoga ako baš ne znate. Bio je kvadrat, bila opozicija sa mojim tom i tom planetom u Natalu i tako povremeno, mislim, zapravo ne povremeno, nego u kontinuitetu. Kada biste to pratili, povremeno bi iskrsnuli prosto neki zaključci, što nije uopšte loše. To duše planete menjaju, naravno znak je, ništa nije isto, ali jeste taj uticaj meseca preko nekog znaka. Posebno recimo sad kad je bio u Škorpiji, pa onda, ajde se neću da samo mesecu. Dobro, to mi je najkarakterističnije, nešto se strahovito mnogo kuva. Sada, da, ova globalna situacija mi je najintrigantnija. U stvari ja Trumpa doživljavam ipak kao Jupitera u raku. Zato što je on prvo bogat, to mi je Jupiter u raku, rak je Amerika, pa ono pravi trgovac, to je to. A dobro, Putin je vaga, on je nasuprot, on je u jarcu, a Sovjetski savez kad se raspao pa nastala Rusija, to je opet, to je jarčarski, tu mi je nešto jako bitno. Međutim, ono što mi se ne dopada danas, to je što će mesec ući u taj kvadrat sa Neptunom i sa Saturnom. Sad za one koji već imaju neku predstavu o tome šta bi volili da rade, već imaju planove, podugovlače, pa hoće, pa neće, pa... I za njih ovaj kvadrat između meseca na kraju Strelca i Neptuna, pa Neptun će neće još, da, pa šta je koji sad mesec? Pa januar, kako da neće. 27. će ući Neptun u Ovna. Ali dobro, Saturn neće još i on tu za koji dan. Mislim, posle Neptuna, u svakom slučaju, Neptun, Saturn u konjunkciji na kraju Riba i mesec pravi kvadrat, pa dobro je za umetnike. Dobro je za kreativce, ali nije dobro za one koji zbog nečega pate. Koji pate, da li je to ljubavna patnja ili prosto neko osjećanje onako nemoći, nespokojstva, pa čak i nepoverenja. A što se tiče u pogledu, naravno, glavne teme, onoga što nekoga najviše opterećuje u životu. Što se tiče Sunca i Marsa, oni dosta stabilizuju situaciju. Ja mislim kad imamo ovako Mars, Sunce, konjunkciju, pogotovo u jednom ozbiljnom znaku kao što je Jarac, onda postoji oslonac, postoji neko na koga se može svako osloniti, ali to ne mora znači da je to baš Jarac, niti da je to tip Lava, niti da je to tip Ovna. Zapravo ne moraju biti rođeni u znaku Ovna i Lava, jer Sunce vladalac Lava, Mars vladalac Ovna, ali su takvi tipovi ljudi. Tako da i Venera ovdje krajnje razumna. Sad to oni se približavaju Plutonu. Tu će doći tako do neke žestoke diskusije. Do malo će Merkur još da se uzdrži od komentara. Toliko nečeg tajanstvenog se dešava na ovom globalnom planu. Dobro, obično svi kažu, pa naravno oni, ne znam, vode razgovore, mrte, neće oni nama sve da kažu, ma ovo je nešto mnogo ozbiljnije. Ovo su baš neki jako ozbiljni pregovori, ali ja ne očekujem, tu slušam neke, Bože, Nostradamus i
mislim, i ta predviđanja, mislim, to za mene gluposti, iskreno rečeno. Kad ti moraš da tumačiš, šta im da tumačiš, kaže jasno i glasno. Ali možda tumačiš i ovako i onako. Međutim, kad vi imate Jupiter u raku, pa ja ne mogu da verujem da će sad tu lete, ne znam, neke bombe i dobro, lokalno, ajde. Ali da će tu da lete, ne znam šta, projektili atomski, što je došao jedan predivan tekst, neka je, mislim, naša, ovdje iz regiona žena sad koja je bila u Iranu, kako je lepo opisala Iran, kako je kulturna zemlja. Ne znam da li gledate te putopise, novi bivši koji su ulazile države, ne mogu da ih nabrojim, Uzbekistan, Kirgistan, Svitistan, stanci, pitaj Boga koliko ih ima, ali to je toliko interesantno. To je tako pitom svet, pa tako to sve uređeno. Ma potpuno jedna druga atmosfera, fantastično. I onda je ona toliko lepo pisala Iran, ma gospodska zemlja. A mi smo svi okrenuti zapad. Šta zapad? Pa ja obožavam Pariz, pa moj roman je, mislim, shvatate, Francuska revolucija, Napoleonovo doba i to ja volim Pariz, volim London, ali super, to je dekadencija, da se ne lažem. Nema takve dekadencije tamo, nema. To je jedan ozbiljan svet, to je uređeno, to su uređene države, ja Bože. Nadam se da ih niko neće, zna se ko. Tamo malo gađati i to. Tako da, pa da, čim je mesec u Strelcu, putopisi. Inače, mesec u Strelcu trebalo bi kod svakoga da podstakne